Mi sada prelazimo na našu narednu veoma važnu temu. Jedni bi rekli konačno, drugi pak nedopustivo. Zakon o istopolnim zajednicama već godinama je jedna od centralnih tema LGBT zajednice, ali uvek je izazivao vrlo oprečne komentare. Ipak čini se da smo nikada bliže tome da istopolne zajednice budu na taj način regulisane, pa bi prema najnovijim informacijama do kraja leta taj zakon trebalo da bude usvojen u Skupštini. Ko je za, a ko protiv ovoga? Zašto se oko ove teme uvek podiže velika bura u javnosti? Koliko će ovo značiti pripadnicima LGBT zajednice i da li će biti onih koji će možda ovaj zakon uslovno rečeno bojkotovati? O tome razgovaramo sa Borisom Milićevićem, pomoćnikom u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, i Milicom Đurđević-Stamenkovski iz Srpske stranke Zavetnici. Dobar dan, hvala vam što ste danas gosti 150 minuta i ovde da pričamo o ovoj veoma važnoj temi. Borise, hajde krenuću od vas. Da li je ovo prvi, ali veliki korak ka usvajanju zakona o istopolnim zajednicama? Pa ovo je naravno sigurno najbitniji korak od održavanja prvog Prajda u Srbiji za LGBT zajednicu. Ono što je vrlo bitno to je da je to jedan zakon koji na jedan tehnički način zakonski uređuje već faktičko stanje. Znači, mi imamo desetine hiljada ljudi koji žive u nekim zajednicama sa osobama istog pola i taj zakon služi upravo tome da se njihovi odnosi, znači međusobni odnosi u tim zajednicama urede i to je njegova svrha. Priča o tome da taj zakon ugrožava bilo šta ili bilo koga je promašena priča koja služi samo da bi se pokazalo ne samo protivljenje uopšte LGBT zajednici, nego da bi se mobilisali ljudi za neke druge stvari. Tako da nije to samo pitanje homofobije, nego je i pitanje, da kažem, neke političke nezrelosti. Jasno. Kasnije ja sam u najavi rekla da želim da objasnimo jasno šta je istopolna zajednica i na koji način je ona slična, zbog čega se razlikuje od braka i zašto se mešaju ta dva pojma. Ali pre toga, Milice, hajde da pitam vas, kakav je vaš stav prema ovom zakonu, odnosno predlogu koji će se uskoro naći pred Skupštinom? Pa činjenica je da mi već u nekoliko navrata diskutujemo po ovim pitanjima i uglavnom smo to radili pre nego što je sam predlog zakona bio obelodanjen. I vi ste uvek u tim pričama kao neko ko je protiv. Pa znate kako, ja sam uvek neko ko je za porodicu, za brak, za vrednosti, za dostojanstvo, za pravni poredak, za Ustav Republike Srbije. Ja ne istupam protiv nečega, nego stajem u odbranu onoga što smatram da je kontinuitet ovog društva. Dakle, mi smo razgovarali pre nego što je tekst zakona obelodanjen i ja sam smatrala da je negde prikladno da mi pre svega vidimo sam taj tekst i moram da kažem građanima Srbije da je on daleko gori, nespretnije napisan, da je njegova sadržina zašla u određena pitanja gde mi moramo da reagujemo, mnogo drastičnije od onoga što sam ja u najcrnjim snovima mogla i da zamislim. Evo ovako nekoliko stvari. Najpre, na 14 strana zaista velikog proreda, što samim tim znači da nema puno teksta. Ali oboje imate isto, je li tako? Nova verzija je nešto što posjeduje Boris, ali ono što mi posjedujemo kao građani Srbije, ono što je za sada na sajtu javne uprave, je zakon u kome sam ja na osnovu prvog čitanja našla najmanje preko 40 pravopisnih grešaka, što je ipak nedozrelost. Ako već pričamo o nedozrelosti, dobro, ali ajde da pređemo preko pravopisnih grešaka, da pričamo konkretno. Da bih da mi pričamo o suštini. Ne samo, naravno, sad ću pređem na suštinu. Ko je zreo, ko je nezreo, koga posmatra sa visine. Ja vas posmatram kao ravnopravnog sagovornika. Suština je sledeća. Suština je da ljudi koji rade... Ministarstvo je dalo upravo mogućnost da svi, apsolutno svi, učestvuju u javnim konsultacijama. Evo, moja konsultacija je da nađete lektora. To je moj prvi predlog. Idemo dalje, suština. Suština je sledeća. Dakle, ne samo da ste izmešali slova, izmešali ste i pojmove. Zašto ja ovo govorim, ovim pravopisnim greškama? Zato što one dokazuju da je ovaj zakon
prepisivan i on je nastao Resavskom školom. A na stranu to što ti službenici nisu bili u stanju ni da prepišu, pa su negde ostavili jekavicu, negde ekavicu, negde ćirilicu, negde latinicu, negde nemate ž, đ i šta se dešava dalje. U određenom članu gde se sankcioniše sklapanje partnerstava u tazbinskim linijama prvog srodstva, čak niste ni stavili istopolne kategorije, nego ste stavili da ne može brak, recimo, između tašte i zeta. Izvinite, napišite onda ne može između tasta i zeta. A koje su već istopolne, što vas je stid da kažete to? Znači, ja zaista, zašto je to urađeno? Prepisali su sve iz porodičnog zakonika. Napravili su analogiju. Ovaj zakon zadire u porodični zakon. Predlog. Znači, ovo je nešto što mi treba kao da usvojimo i da se pravimo da ne vidimo, da je sve prepisano iz porodičnog zakonika. Samo da završim. Ja sam građanin ove zemlje. Znači, usvajaće Narodna skupština koja predstavlja građane Srbije. A Narodna skupština, ja molim poslanike da ovo pročitaju i da vide da ne postoji nikakva razlika između onoga što je brak i što je istopolna zajednica, a kasnije ću objasniti gde to ja primećujem u kojim odredbama. Koje su razlike? Ajde, ja sam htjela da prvo čujemo šta kažu naši građani, ali ajde sad ne mogu da prekinem. Ja bih prvo objasnio, ovo se zove polazne osnove za izradu nacrta zakona o istopolnim zajednicama. Polazne osnove... To mora da bude jasno našim građanima. Znači, to nije zakon. Polazne osnovne su dokument koji pokazuju intenciju. Znači, intencija je, namera je da se zakonski uredi istopolna zajednica. Kako će ona biti uređena? Odlučit će se kroz proces donošenja zakona. Mi smo sada u fazi kada ništa od ovoga, znači ovo ništa ne mora da bude, a može da bude sve, razumete? Znači mi smo u fazi kada svako ima pravo i stvorena je, znači data je procedura, jasna procedura, kako svaki građanin Republike Srbije, svaka građanka Republike Srbije može da interveniše na ovom tekstu. Može kao pojedinac, može kao član organizacije, može na bilo koji način. Znači, ima pravo da da predlog, tačno se kaže taj i taj član ili može da kaže... I šta se znači ova javna rasprava do 20. februara? Ko može da učestvuje? Javna rasprava kreće kada zakon stigne kao predlog u Skupštinu. A što se kaže od njive do trpeze, dalek je put, razumete? Znači, mi sada još sejemo. Znači, šta će na kraju da bude plod s celog tog našeg napora, to mi još uvijek ne znamo. Tako da ja ne bih ovako ostrašćeno govorio. A čekajte, što sam ja pročitala u novinama, javna rasprava traje do 20. februara. Ja bih samo rekao, do 24. su javne konsultacije koje služe, znači polazne osnove i materijal koji stigne putem javnih konsultacija služe za izradu nacrta. Nacrt onda ide na vladu. Svako ministarstvo se izjašnjava i onda se utvrđuje predlog Vlade Republike Srbije. Posle toga taj predlog ide u Skupštinu na 3 odbora gde odbori daju svoje mišljenje, pa onda ide rasprava u načelu, idu amandmani u pojedinostima, amandmani i tako dalje. Tako da ovaj tekst ovde, ja razumem Milicu... Prvo da ispravite pravo. Ja razumem, ma i već su ispravili. Nema smisla, rugate se srpskom jeziku, Vuk Karadžić se preveće u grobu. Baš zato što smo znali... Ajde opet da ne pričamo o pravopisnim greškama. Jasno mi, naravno, pravopis je veoma važan, pogotovo kada su u pitanju zakoni. Samo sekund. To bi svako dete ponavljalo razrede napravilo takve greške. Evo, ne samo da poštujem... Poštujte i građane, pa nemojte da pravite takve greške. Resavsku školu. Baš zato što sam znao da Milica vrlo bitno, meni je vrlo drago da je ona pažljivo pročitala ovaj predlog. Naravno da sam pažljivo. Znači, vrlo je zainteresovana za materiju i već je, da kažem, napola kupljena, da kažem, za celu ideju. Siguran sam da mora malo i da pazi zbog svojih gej drugara i svojih gej drugara da ne može da bude baš toliko oštra. Ajde da čujemo šta kažu naši građani, pa da nastavimo da im objasnimo. A svoje prijatelje ne delim prema tome. Curi mi vremena za pravopisni greške. Hvala vam na duplikatu, delit ću građanima. Ne, ovo je najnovija verzija, updateovana. Mi smo pitali naše sugrađane šta oni misle o legalizaciji istopolnih zajednica, pa hajde da zajedno poslušamo šta su rekli. Nakon toga nastavljamo priču ovde u studiju. Njihova stvar, šta oni rade, zar ne? I svako treba da ima pravo na svoju slobodu i bilo ona
seksualno, tako. A ja iskreno nemam ništa protiv, ali... To je čiste glupost. To nije u ludilu, to je nenormalno. Stvarno, pa ne znam, mislim da to nije zdravo. Pa mislim da mi generalno u Srbiji nismo spremni na to još uvek. I na Balkanu. Za brak nisam, a za neko, recimo da im se dozvoli da dele imovinu posle nekoga, eto, prosto to, da može to okej, ali inače nešto za brak ne znam, ali u principu nisam ni protiv. Znači, neka voli svako koga želi. Ajde da se, znaju li ovi ljudi protiv čega su, oni koji su rekli da su protiv? Da li, hajde nam molim vas, objasnite razliku između istopolne zajednice i braka. Znači, ja prvo hoću da kažem... I Milica je malo čas rekla da se brani brak i tradicija. I za i protiv, i svako ima pravo na svoje, da kažem, mišljenje i stav. Tako da, ja mislim da ne treba mi sad da objašnjavamo nekome da li znaju ili tako dalje. Znači, nama je cilj da omogućimo... Kako će ljudi sve vreme misle da je... Vremenom će da shvate da bi trebalo da promene stav. Da, pod kuvane žabe, recimo. Pa ja, na primjer... Podgrevate polako, pa žaba ne vidi na kraju kad je skuva. Ja, na primjer, sve što je Milica, to vi kažete. Pa tako se ponašaš. Borise, ajde nam se objasniti vrtama, osnovne razlike. Ako ćemo da pričamo, ima razlike velike. Koja razlika? Recite mi koje. Brak nije tačno. Prvo, brak podrazumeva zajednicu muškarca i žene. I da, to je to. Ali postoji još i to da ne postoji, ne daje se pravo na usvojenje. Je li to negde zakonom predviđeno? Nije predviđeno. A nije predviđeno. A kako je predviđeno? A ja ću objasniti sada zašto to tvrdim kad vi završite. Da li to što nije predviđeno znači... Nije predviđeno usvajanje. Objasnit ću to. Znači, na koji način... To znači da to nije dozvoljeno čim nije predviđeno ili šta? Zna se na koji način je uređeno usvajanje dece. Ja sam usvojeno dete. Ja vrlo dobro znam kroz koju proceduru su moji otac i majka prošli da bi me usvojili. Tako da meni neko pored mene da sedne, da krene da priča kako će, ne znam, zli pederi bolesni da ugrožavaju srpstvo i porodicu i tradiciju tako što će, ne znam, da ugroze brak, instituciju braka i onda da usvajaju decu. To su gluposti. Na koji način se Milica ugrožava brak i instituciju? Da krenemo redom sa... Biću kratka. Znači, ne postoji mogućnost da se izjednači brak i istopolne zajednice. Nije izjednačen. Pa lažem. Na osnovu čega? Evo sad ja lažem. Pa jeste. Dobro, ajde malo da budemo pristojni. Ali da budemo i konkretni. Ja nemam problem. Vama je postavljeno ovdje nekoliko pitanja. Ako ti kažeš da ja tretiram građane kao kuvane žabe, onda ti mene vređaš. Ja se ne ponašam. Zato što kažete da vam u suštini vas i ne zanima šta će oni da misle, nego će oni polako da se adaptiraju i da shvate. Nije tačno. Meni je bitno šta oni misle i tvrdim da treba da kažu. Vi ste imali vaše vreme da odgovorite, niste odgovorili. Ti si stavila meni sada reči u usta. Znači, nisu žabe i ja nisam rekao da meni nije bitno, nego sam rekao da mi je bitno. Meni je vrlo bitno šta oni misle. Ni da ste zli, pa ste vi to meni amputirali. Meni je vrlo bitno šta građani Srbije misle i imaju pravo na to mišljenje. Ali jedno je šta građani misle, a drugo je šta ovde piše. Šta piše? Ajde da vidimo šta piše. Prvo, kako je definisano. Istopolna zajednica je zajednica porodičnog života. Izvinite, pročitajte šta je definiciju porodice. Ako hoćete da vidite šta kaže sociološka, ako hoćete da vidite šta je rekao Ustavni sud. Kakvog crnog porodičnog života? Mi ćemo ovde reagovati i tražiti da svi termini, gde god da se pominje porodica, budu eliminisani iz ovog predloga. Nema porodice, jer zna se šta je porodica. Krvni srodnici, jedna vrsta nasleđivanja, rodbinskih veza, dece tamo gde to postoji između dva supružnika. Dakle, sa terminima koje su svetinje... A može li jedan istopolni par da bude porodica? Mogu da završim samo. Da kažem, pošto vas je pitala 5 puta, niste odgovorili ni jedno pitanje, evo ja želim da odgovorim. Vi niste rekli šta je razlika, a ja hoću da kažem koliko ste napravili isti... Šta je zapravo ovaj zakon? Ajde da objasnimo s pravnog aspekta. Ovaj zakon je lex specialis... Samo da završim. Ovaj zakon je lex specialis u odnosu na porodični zakonik. Dakle, šta to znači? To znači da kada tretiramo istopolna partnerstva, koji oni čak ovdje nisu ni taj termin iskoristili, partnerstva, nego kažu porodična zajednica. Kada ih tretiramo, oni hoće da se oni tretiraju u okviru porodičnog zakonika kao opšteg za ovaj zakon. Dakle, ovaj zakon nije poseban. Imaju li oni pravo da svog partnera doživljavaju kao svoju porodicu? Oni mogu da dožive koga god hoće, kako god oni žele, ali mi ovdje govorimo o pravnim kategorijama. Način sklapanja
istopolne zajednice, način raskida istopolne zajednice, prisustvo matičara, svečana forma, 2 svedoka. Imali su čak i odredbu, najavili ste da će to biti izbačeno jer ste sami shvatili koliki je nonsens, da odbornici Skupštine opštine budu prisutni na takvim venčanjima. Ne znam da li je to možda, ne znam, Srpska napredna stranka htjela da ide u svatove. Dobro, to je ono po čemu isto. Po čemu se razlikuje? Nema nikakve razlike. Verujte mi, Anđela, samo je razlika u tome što je tim zakonom propisano da je reč o istom polu. Ali, gde ste vi ostavili prostor da biste u dogledno vreme, otvorili ste polako vrata, mogli da otvorite pitanje usvajanja dece. Šta zakon kaže? Kaže ovako, ovaj predlog zapravo njihov. Šta biste vi tom predlogu dodali? Ne dodala, izmenila, obrisala termine porodica, način usvajanja, ne može sklapanje. Kakvo sklapanje? Registracija. Drugo, u zakonu mora da se navede da nema matičara kao nadležne institucije koja sklapa. To su ljudi koji 20-30 godina obavljaju taj posao. A ko bi onda sklapao tu? Bilo koji organ lokalne samouprave. Nema analogije između... Registrovao, tako je. Ko? Organ lokalne samouprave, javne uprave. Evo može notar. Izvinite, mi pravimo različita partnerstva kod javnih beležnika. Zašto ne bi ovo? Kakav crni matičar? Kakve svečane forme? Šta je ovde svečano? Svečano je, brak je svečana stvar, nešto što je ustavno zagarantovano. Ali dobro, može li registrovanje kod notara da ih prosto natera da oni svoje obaveze? Ajde recite, molim vas, ajde Borisa da pitamo. Na šta ih obavezuje ovaj predlog zakona o budućnosti zakona? Istopolnu zajednicu, odnosno istopolne partnere. Imaju li oni neke obaveze? Imaju prava i obaveze. Kao bračne. Su prepisane, evo iskreno da budemo. Znači, nije kao bračne. Ma sve ste prepisali, čak i taštu i zeta ste prepisali. Svekra i snahu ste prepisali. Pojmove niste izmenili, Resavska škola. Znači, ja da sam učiteljica, recimo, vašem odeljenju, ja bi vam svima kečeve dodelila. Zato što ne mogu da shvatim da se rugate institucijama. Ne rugamo se institucijama. Sve ste prepisali iz porodičnog zakonika. Pa šta je? Pa Boris, istina je, pa priznajte. Milice, ajde sačekajte. Da li je realno? Da li je realno da se oni registruju kod notara i da se postigne ono što je zapravo poenta, a to je da oni imaju svoja prava i obaveze? Da li će notar da garantuje meni sutradan, kada ja registrujem svoje partnerstvo sa svojim partnerom, da li će da mi garantuje da će partner sutradan čekaj samo malo, da završim rečenicu. Da završim barem rečenicu. U redu, pitali ste me. Znači, da li će notar meni da garantuje da će ja sutra moći da podelim imovinu nakon raskida tog partnerstva? Upravo to pitam. Da li je to razlog zbog kog moraju matičari? Pa tebi to za smejanje. Meni je to vrlo bitno. Da li će notar meni da garantuje da će ja moći da budem naslednik imovine kad moj partner premine? Da li će moći uopšte da odem na njegovu sahranu? Da. Da li, na primjer, ću... Nemojte na te... Dobro, ali moramo uzeti u obzir osjećanja ljudi, pripadnika LGBT zajednice. Ne pišu osjećanja. To što ti ne želiš na taj način... Ja, na primjer, imam situaciju pre 7 godina da lezbijski par izbace na ulicu. Zajedno sa detetom jedne od te 2 lezbijke koja ima 6 godina. Dete ostaje bez vrtića. Izbacuju ih heteroseksualne ljudi na ulicu. Čekaj, samo Pa ne izbacuju. Da li mogu da, eto. Pa izbacuju ih na ulicu. Znači, da li mogu ja da završim nešto? Zato što manipulišete sa stvarima kojima se ne manipuliše. Ne, nego ti ne želiš da pričaš. Ti ne želiš da pričaš o konkretnim problemima koji se rešavaju ovim zakonom. Znači, vrlo konkretni problemi. Da li ja mogu da odem u bolnicu kod svog partnera kad se razboli? Da li mogu? Da li mogu da mu plaćam zdravstveno osiguranje, ako je nezaposlen? Da li može da nasledi penziju? Da li mogu da nasledim penziju? Ne, to nije bitno. Bitno je da se isfolira, da se ispriča, da se zaplaši narod nekim glupostima o tome kako će sada neko da razori brak, kako će da razori porodicu, kako će... Znači imamo čisto tehnički zakon koji rešava probleme konkretnih ljudi. A onda ljudi koje ne da se ne tiče to pitanje, nego koriste to pitanje da bi mobilisali, znači na jedan krajnji neiskren način, da bi mobilisali glasače. Sada kreću da pričaju o nekim strašilima. Znači to nije prošlo nigde gde je vođena ovakva rasprava, pa neće ni ovdje. Ja da hoću da mobilišem. Moramo da zaključimo. Ja znam gomilu, da kažem, desničarskih, tradicionalističkih, konzervativnih organizacija u Srbiji koji su zagovarali iste priče koje Milica danas zagovara, a propale su. Znači,
Ja mislim ja mogu 1000 puta da propadnem, ja mislim neću da menjam svoje da se stekao trenutak da neke stvari o kojima smo lomili koplja prethodnih 20 godina, da se stave ad acta, da se reše problemi i da nastavimo dalje. Milice, ove medijske manipulacije uopšte neka završi da ne bude da sam ja upadalo reči. Dakle ovako, zašto upadam? Upadam zato što on ne govori uopšte o zakonu. Govori o mojoj političkoj karijeri. Kako ljudima koji žele da žive u istopolnoj zajednici moraju da se obezbede prava i obaveze? Na koji način? Daj mi drugi predlog, daj mi paralelni predlog. Mogu li da završim? Daj mi predlog. Mogu li da počnem? Evo, kad kažeš kod notora, ja ti kažem ne može kod notora. Hoću pred državnim organom. Dakle ovako. Mi ćemo priložiti konkretne sugestije i insistirati da se termini koji su sporni odavde eliminišu. Uopšte suština ovog zakona nije u imovinsko-pravnim socijalnim pitanjima kako oni tvrde. Ovo je direktno pravljenje analogije između braka i istopolne zajednice. Da ste želeli da se bavite imovinskim pitanjima, ne biste te članove koji se bave imovinom i socijalnim pitanjima prepisivali iz drugih zakonika, nego biste nastojali da ih implementirate i sastavite onako kako je to po vašoj meri. Mi nemamo problem da te zajednice budu registrovane jer mi uvažavamo društvenu realnost. Ali imamo problem sa tim da se pravi istovetna situacija i da se podvlači, imovinskim pitanjima, a mere su iste. Znači, imovinski odnosi u heteroseksualnim i homoseksualnim parovima zajednicama su isti. Ja sam sigurna da su naši gledalci razumeli i vas i Borisa. Kratko, samo pola rečenice. Dakle, ovako, šta moraju da znaju građani Srbije? Oni kažu da sve što nije definisano ovim zakonom biće definisano porodičnim zakonikom. A porodičnim zakonikom je dozvoljeno i usvajanje dece i tako dalje. Znači, nemojte da prodajete rok za sveću. Istopolna zajednica je jedno, brak je nešto drugo. Hvala vam mnogo. Moramo na reklame. Vraćamo se brzo u 150 minuta. Hvala vam na gostovanju.